Ne. Da vam odmah odgovorim na to drugo pitanje. Nikakvog kontakta nije bilo. Ja ne tražim od njih da se obrate meni ili Srpskoj radikalnoj stranci, nego da se obrate srpskoj javnosti i da kažu odustajemo od ulaska u Evropsku uniju. Nije uopšte potrebno da se mi sastajemo ili da razgovaramo. Samo neko od toga odustaju. Odustanu, mi ćemo reći narodu, e, sad ih možemo podržati. Što se tiče zdravlja, vidite da sam prilično u dobrom stanju, lepo se osjećam, pogotovo u Loznici. U Loznici sam se uvijek najlepše osjećam. Imali kontakte sa našima odavde, sa našom vlasti? Da li ste imali kontakte sa strane konkretne iz Rusije? Da li se nekako kontaktirao, kako ste dolazili? Rusije od vlasti? Pa ne, ili... Dao sam osam intervjua za razne ruske medije. Dva puta se već pojavljujem na ruskoj državnoj televiziji, na prvom kanalu. To valjda mnogo govori. A zvanične kontakte nisam. Imate li još nešto da pitate? To je stav u koalicijama na lokalnom nivou, sa SNS. Sa SNS mi smo već ušli u lokalne koalicije u nekoliko opština. Naš je stav koji smo preneli našim opštinskim odborima, da oni imaju slobodnu volju da formiraju lokalne koalicije sa raznim strankama ako je to u interesu građana. Postoje opština u Srbiji gde smo u koaliciji sa demokratskom strankom Srbije negde, a negde i sa naprednjacima. Naš je stav da uvek treba procenjivati kakav je interes naroda u određenoj opštini. A drugo, postoji samo jedna zabrana da se ulazi u koaliciju sa onim naprednjacima koji su bili naši članovi, naši poslanici ili odbornici, pa su ukrali mandate i odmetnuli se. E, s takvim nemamo zaista o čemu da razgovaramo. Evo, rekli ste i sami na početku, ja se izvinjavam što ovako prosto negde pitanja nailaze, da ste obilazili, da ste krenuli u obilazak odbora po Srbiji, po opštinama, gradovima i mestima. Kakva je trenutna slika u Srpskoj radikalnoj stranci? Koliko će taj period konsolidacije, uslovno rečeno da kažemo, s obzirom da ste sada prisutni? Pa videli ste kakva je sad slika u Srpskoj radikalnoj stranci. Dakle, ovde su mnogi naši članovi, mnogi koji su se pasivizovali u međuvremenu pa su došli. Ima mnogo i onih koji su prešli u druge stranke pa se sada vraćaju. Imamo dosta novih članova, mladih ljudi. Mogli ste videti na mitingu u Beogradu 15. novembra. Dve trećine učesnika su bili 20-godišnjaci, što je vrlo optimistički znak. Dakle, stranka je krenula naglo da se oporavlja, to nema nikakve sumnje. Nismo zakazivali nikakav miting pred stranačkim prostorijama. Niti je to oglašano. Oglašano je da ću učestvovati na televizijskoj emisiji, tako, i ništa više od toga. Bila je konferencija. Bila je konferencija, ali nije rečeno da skupljamo ljude ispred grade stranke. Ne, samo je najavljeno. Najavljeno je da kreće iz Loznice. A ono što bih ja pitala, koliko očekujete da će članovi Srpske napredne stranke da se vrate u radikale, s obzirom da je 90% Srpske napredne stranke? Pa već se mnogi i vraćaju. Mnogi su razočarani. Uglavnom se vraćaju oni koji se nalaze na istaknutim funkcijama. A oni koji su na istaknutim funkcijama vlasti, grčevito se drže za te funkcije. Jer to donosi privilegije. A obični članovi, normalni ljudi, koji su verovali da su Tomislav Nikolić i Aleksandar Vučić ostali na patriotskim pozicijama, odavno su razočarani i sad se masovno vraćaju. Drugo, naprednjaci su mnogo izgubili u srpskom narodu. Oni su obećali bolji život pred prošle izbore, kampanje. Umesto boljeg života krenuli su u smanjivanje plata i penzija. Što nisu rekli u kampanji da će smanjivati plate i penzije, pa da imamo ko bi glasao za njih. Dobro, to su sistematski radi ili već kako, a druga stvar koja se htjela da pitam, Srpska napredna stranka, da li ih vidite kao pokret ili kao stranku?
Pa oni nisu ni pokretni stranka, onaj nesrećnik Tomislav Nikolić se nekoliko puta hvalio da oni nemaju ideologiju. Njima ne treba ideologija. I gde su Koja njima ideologija? Tomislav Nikolić. Koja njima ideologija? Fondacija Dragice Nikolić. I gde su oni po vama? Gde pripadaju? Levici, desnom centru? Nigde. Većina funkcionera Srpske napredne stranke pripada pokretu desna ruka, levi džep. Šta da radimo, to je težak udarac. Na koga se sad da to odnosi? To se odnosi na one prethodne, da, koji su ikada ukrali naš mandat. Imate li još neko pitanje? Ima li neko nešto da od članova našeg odbora kaže, vi znate sad pred vama je ozbiljan zadatak koliko sutra treba da obiđete sve članove. Od nultog spiska da krene. Dakle, samo da se izuzmu oni koji su među umrli ili oni koji su odselili. Svakog drugog treba obići pa ga pitati hoće li da plati članarinu za sljedeću godinu. Ako je plaćao do sad i ako nije plaćao proteklih godina, ako je prešao u neku drugu stranku, da li obnavlja članstvo i tako dalje. Ta članarina je simbolična, 200 dinara godišnje, ali plaćanje te članarine za nas je signal da se ljudi vraćaju, za nas je dokaz da se stranka oporavlja. A prema tome ćemo meriti uspešnost svih okružnih odbora. Dobro, ja mogu još 20 minuta. Imate li onaj mikrofon? Lepo je tako zapakovan, bolje da ostavimo. Ajde, vojska! Ovo je već puno prisao. Hvala. Ajmo ljudi, ne se mu vratu tamo. Dobro. Ajmo ljudi, ajmo ljudi, ajte sad polako. Ajmo polako. Braćo Srbije i sestre Srpkinje, iznenadili ste me večeras s ovim masovnim dočekom. Mi miting u Loznici planiramo tek za proleće sljedeće godine, kad krećemo u odsudni juriš na vlast. Pokrećemo nove akcije i gostujemo na lokalnim i regionalnim televizijama, jer su sve televizije sa nacionalnom frekvencijom u Beogradu za nas zatvorene odlukom Aleksandra Vučića. A Vučić je tu odluku doneo po nalogu američkog ambasadora Kirbija. Oni nas mogu blokirati na nekoliko televizija, ali ne mogu blokirati Srbiju. Ne mogu blokirati celi srpski narod. Oni su na lažima došli na vlast, na lažnim obećanjima pobedili na izborima, ali sada se u narodu sve više razotkrivaju njihove laži. Obećavali su da će se bolje živeti u Srbiji,
a odmah posle izbora počeli da smanjuju plate i penzije. Njihova borba protiv kriminala je fingirana, kriminalci koji su bliski režimu i dalje rade po Srbiji ono što im je volja, a nekolicinu su našli kao da pred javnošću pokazuju da nešto rade. Srpske nacionalne interese su maksimalno zapostavili, a nastavljaju gušenje srpske privrede. Malo šta u Srbiji radi, a preplavila nas je strana roba. Oni obećavaju neke velike grandomanske projekte, vidimo da od toga nema ništa. Mi se moramo oslanjati na sopstvene snage, zaštititi domaću proizvodnju s carinskim stopama i integrisati se sa onim zemljama koje mogu da kupe svu našu robu, a ne sa onim zemljama koji gotovo ništa od nas ne žele da kupe, a žele da nam ucape sve što imaju, bukvalno sve što imaju. Jer to raubovanje Srbije, to osiromašenje Srbije se nastavlja i ono je u velikoj meri zahvatilo našu infrastrukturu, u velikoj meri zahvatilo naše prirodne resurse, pošto više fabrika gotovo da i nema. Hvala vam još jednom na ovom dočeku. A ja sad moram da krenem na televiziju. Žive Vojo! Molim vas, napravite mesto. Vojo Srbine! Ajde, prijatno.